Svakako da su očekivanja maksimalna, jer jednostavno vraćamo se domaćim obavezama i evo, ono što je za nas bitno je da već od prve utakmice u nastavku prvenstva krenemo pozitivno, da napravimo jedan dobar rezultat i da onda mirnije uđemo u ovaj deo koji nas očekuje posle toga. Pa i oni nisu najbolje startovali, zabeležili su taj početni poraz kod kuće, pa onda poraz protiv Jedinstva na strani, ali svakako da je to ekipa koja u svakom momentu može svakog protivnika da dobije, tako da mi maksimalno ozbiljno ulazimo u taj meč i posvećujemo im pažnju kao što i zaslužuju, kao i svaki drugi protivnik, ali se isto tako nadamo da možemo da napravimo jedan pozitivan rezultat uz jednu dobru igru. Nadamo se da će i uslovi za igru biti dobri i da će nam to onda biti na ruku, jer gledajući onako snimak sa prve utakmice, stekao sam malo utisak da nije možda teren baš u najboljem stanju, ali se nadam da je za ovih 2 nedelje da se dosta popravi. Ne možemo mi reći da smo se vratili, jer kad izgubite teško je biti zadovoljan, teško je imati tu mirnoću, ali jednostavno moramo da se borimo sa tim. Ono što sam i rekao i posle ove evropske utakmice, dobro je da su momci pokazali volju, želju. To je jedan od vrlo bitnih faktora i za nas i u ovoj sledećoj utakmici, ukoliko motiv bude isti, ako želja, volja, zalaganje bude isto, i malo polako iz utakmice u utakmicu podižemo kvalitet igre, onda možemo da se nadamo, bez obzira što smo opet ovako dosta limitirani gore u napadu, jer i Almeida je povređen i Sekulić je povređen, tako to nam to malo uskraćuje neke mogućnosti gore da kombinujemo u špicu, ali šta je tu je, nadam se da će ovi igrači koji dobiju sutra šansu iskoristiti i pomoći da zabeležimo prva 3 boda u prvenstvu.